Evo nas ispred jedne čačanke koja se vrlo lepo razvila, ali mora da pretrpi i oštru rezidbu. Ostavljena je jedna, dve, tri, četiri skeletne grane u prvom stepenu, pa zatim po dve ovde, dve ovde. Ovde je bilo nešto kraće. Sada, ove tanke u sredini, one su rodne. Ova je rodna ovde, može da se skrati. Ova koja se uprela, treba da ide ovamo, da se eventualno skrati. Sve su ovo rodni pupuljci, gdje je šljiva najviše rađa. Ta grana treba da ostane i da se prikrati negde gore, kao i ova. Dakle, može da se prikrati odmah iznad ove bočne ili pak da se ostavi malo i od ove jednogodišnje. Razlika između lisnog pupoljka kod šljive, to je ovaj, i rodnog, to su ova tri ovde. Ima dosta čišćenja u sredini, to. Ovde se također mora skratiti, ako se ova izbaci, treba da se izbaci. Dakle, ovo su sve rodne kopljaste grančice. Skraćivanje, to se isto odnosi i na ovu, s tim što je ova daleko pobegla u vis. Kao što vidite, prvo razgranavanje je urađeno čak na metar, metar i jače. Ova grana je legla gotovo jedna na drugu, dakle, ili ovde da se ukloni, ili cela dole, pa da ide na jednu, dve, tri, pošto ima mnogo roda. Ova je mlađa. Nju treba sada pažljivo formirati. Jedna, dve, tri osnovne. Pa evo ovde na dve, ovde na dve. Dakle, ovu skratiti, ovu skratiti, ovu prevesti jednostavno na ovu bočnu granu. Ovo što ide unutar krošnje ukloniti. Ovo ili izbaciti ili pustiti da rodi ove godine, ali kasnije će morati da se izbaci. Ovo je još mlađa šljiva. Puštena je visoko, kao da je ovde kala mesto, čini mi se, visoko posađena. Dakle, ovo može da bude skeletna grana na 60 cm, pa ovo ovde na bočnu, ova na bočnu, ova da, ove dve da se, ne, ove tri da se izbace, i onda imamo skraćivanje tu, tu i tako dalje. Ove su već šljive u rodu. Šta treba izbeći? Treba izbeći upravo ovo, gde je svaka moguća rodna grana ostavljena na rod. I evo šta se dogodilo. Pucanje grana pod težinom ne tako krupnih šljiva, pod težinom slobodan će biti sitnih šljiva, ali je rod bio preobilan. Zato je došlo i do lomljenja grana ovde na vrhu, maltene svuda. Sada sledi, evo, suve grane, sada sledi oštra rezidba da se sve vrati na stanje kada je to bilo u redu. Da se to ne bi desilo, dakle, ako imamo jednu, dve, tri, četiri, za prvi sprat dužina grana je sasvim dovoljna pola metra.
Pa i ajde, i 60 cm. Ja preporučam 40. Sljedeći sprat takođe 40 do 50. Evo ovde iznad bočne. Evo ovde iznad ove kratke rodne. Ovde iznad kratke rodne. Sredinu počistiti. Ove vile, tako ih zovem, ovaj trozubac, vadi se srednja grana, onda od ove dve takođe ova se prevodi na bočnu, ova na ovu desnu bočnu i tako dalje. Što kraće, prvi i drugi sprat po pola metra najviše. Iz mojih reči do šljive. Dakle, ova šljiva po svoj prilici dvogodišnja nije rezana. Ima četiri gotovo identične grane, ove su nešto tanje. Međutim, na 40 cm iznad spoljnjeg pupoljka, jedan rez tu, paralelno s njim ovde, ovu skratiti koliko za jedan i ovu za jedan pup i razviće se odlična šljiva. Ovo je jedna malo uža krošnja, ali je dosta roda donela da bi se proširila. Vadi se ovoj sredine, pa i ova. Možda čak i ova, mada ovde ima roda. Ako se šljiva gaji na rod, kao što je ova, morate računati s tim da je njen vek trajanja 10 sezona, 10 godina. Nakon toga mora ili podsađivanje, presađivanje, šta god. Rezidba mora da bude ravnoteža kako roda, tako i razvoja grana. Ovo je kajsija, gusta, također započeta na jednu, dve, tri, četiri, pet grana. Nju isto treba razgušiti, otvoriti joj sredinu, ovo izvaditi. Ovu malu uvek ostaviti, evo ovde će biti rodni pupoljci i tako dalje. Prikaz sa terena. Ova se jabuka osušila, trenutno uzrok ne znamo. Saznaćemo.